naš prvi klip. Yeah. Tu su s nama ozbiljni Nemanja. Ako uopšte nije ozbiljan. I tu je Sunđer. Srđan. Jej. Ok, i danas igramo u Brawl Stars. Jej. Duo. Jej. Ja ovdje igram Lama. Okej. Da pokažem ljudovima tvoje acice. Čuti. I naravno morate da uđete na naš Discord. Koji čak ni Nemanja nije ušao. Zašto nema Discord na fonu valjda? I danas ćemo da otvaramo 20 kutija, samo treba da ih skupimo. Yeah! Da, nećemo ih danas skupiti. Ja imam 17, drugar. 17? Ja sam mislio da imaš 11. Pa sakupio sam još. Kako pametan čovjek. Kad preburaz. Pa odigrao sam 2 partije Big V Game-a. Okej. Ajmo ready. Neka mi pređemo na... I'm Sugar and Spice. Čuo si? Malo loš ne. Meni je perfektan. Šta da se kaže, krademo drugaricu. To je samo zašto nemamo moj internet. Da. Ja ga imam, ali ti ga nemaš. Bogu još nešto. Ja imam. Imaš moj net? Da. Pičko Martine, šta to nisi rekao? Okej, sam mi Idemo ispred moja. Rekao sam da je imali Frenda i Ripo od juče do danas. I od juče do juče. Okej, kako će ovaj biti? Kako će... Ajde. I ljudovi sad idemo ispred moje kuće. Okej, idemo. Ništa niste vidjeli da mi živimo. Ljudi, ovo je moj drugi klip. I tu su sa nama ozbiljni Nemanja. Ili ti Nemanja? Pozdrav. Srđan. Zdravo. Srđan. Zovite me Zbrđan. Kojeg zovemo Zbrđan i Sunđer. Iz Brđolije. Da. Dobro, manje više da krenemo na klip. Ma nemoj. Danas igramo u Brawl Stars. Nisi to vidjeli. To ćemo. Mislim da To to je... svaki dan snimam. Ne, treba uskoro i da izađe još jedan klip. Da. Zašto verovatno neću snimati sutra. Okej. Zašto idem na rođendan. Verovatno ću snimati, ali neću. Ajde mi da igramo. Ajde, I'm ready. Zašto bi... Morat ćemo opet da... Pozdrav svima ljudi. Ovo je moj drugi klip koji snimam 3. put. Wow. Da, Tu su sa nama ozbiljni Nemanja ili ti Nemanja. pozdrav drugari. Tu je sa nama Srđan ili ti Zbrđo, Sunđer. Koji je upravo popizdio. Ne budem biti. I udar Matiju papučom. Koji pik me udaraš papučom? Ništa nisam rekao. I u ovom klipu treba da zaradimo 20 kutije da ih otvorimo. Yeah! Najjačaj kutija na Balkanu. Svi kažu 100 kutija, mi 20. Taki smo ti. I'm Sugar and Spice. Nemanja, zašto ti imaš pravo na joga? A zašto? Pazi, tamo je potko! Sad ću ga pucam, piju. Promašao sam živu. Zašto? Pa naravno kad mi Piper 20. I'm killed you! Dobro, ja nisam. Ja sam živ. Opušteno. Opušteno, ja sam živ. I bolestan. Zašto? Jesam mislio nemoj. Je, 4 trofeje. Legend. Koliko si bao za Piper, šta je ovo? 50 trofeja. Sugar and Spice. Meni treba se kliknuš play again. Matija mi isto otkremili. Pa rekao sam again.
Sugar and spice. Dobro, sad si ti rekao. Ej. Srđane. Ej. Da, mi smo feeling i friendly. Nemanje... Dobro, koja smo... Sokomu! Tačno sam znao da je tamo. Ima pokoja u tim. Ja nisam. Za malo da pogodim 8 bita. Ja. Bežim! Joj pa... Why? Why? Nemanja puko si. Pa nije ga Piper. Da, možda trči. Yeah, I'm a bear. I'm a bear. This ain't my first rodeo. Yeah. Tako je. Ustaj mi spavaj. Ustaj mi spavaj. Brat, ja bi se... Šta da li je moguće? Ne, ti si kukuraj. Yeah! Zdravo. Kako ti je? Give me some sugar. Okej, otvoram box, jej. Jej! Brawler, biće. Ja imam ove kartice. I fali mi ove. Koliko ti fali brawler? Koliko ti fali? Isto koji 6. 6. Ne, meni. A da, isto. Znaš, ja nemam 8-bit. Tako je. 8 bota. Meni fali 3. Pa koliko ti imaš više od mene? Cepem. Meni fale od legendarnih Troll Spike Mana imam. Idemo duo saudaš. Čekamo Nemanje. Tururudun. Tununu. Ajaj, koliko sam ja sa Frenkom pao. Joj. Evo ga, vratio sam se. Igrao sam s Anđelom i Tarom. Mislim da ti je jasno. Okej, ne znam kako ne igram. Rika. Riko, obožavam to. Idemo ovog da zovemo. Obožavam Rika. Hajde. Idemo da zovemo ovog batu. Kojeg? No ne znam. Sjećam se samo da ti je dobro igra. Neće se javiti. Sugar and spice. Se javi. Kako bacio funkcioni svojim prijateljima. Neće se javi. Je. O, neće da mi... Srđev bić. I do not come in. Pičku materinu. Kak je engleski? Some sugar. Šta mu ovaj gađa nikom ovo sakrije? Gađate ban. Jeben ban. I'm guilty. Super bad. Stigao do X2. X2. Da. Tako je, primo. Take a fork in me. I'm done. Garbić. Čuvaj se Srđe. To sam mu rekao. Idvi Safir! Ubi ga! Čanđela, snimamo novi klip za danas. Jesi vidjela one koje sam izbacio? Imamo čak 3 pregleda koje nismo vidjeli. Ne vezi, ja idem ja strim bazu.
Ne bira se bazu! Brate, bolje igram Mortisa nego ti što igram Snajpera. Da li je moguće? Ko nas je to gleda? Andreju, da nisi ti pravila fake Gmailove. Uđaj! Sad ćemo da izbacimo novi klip kako otvaramo 20. Čak 20. Ne 100. Ne 50. Čak 20. Ne 50. Neko magičnih 20 kutija. Yeah boy. Nemanja, ti si kriv zašto snimam. Nemanja, ti si sve zakriv. Sugar and Vi ste krivi za sve ste ujebali. Pametno bi Si dela. Kaj si Snajper ne blesiraju, što ti kažeš? Nemanja, ti si kriv za sve. Nemanja, što si sve? Napali mu! Ja snimam za legendarno 2 mjeseca, a dobro. Ređo, slipo si, znaš. Dobro. Okej, čekaj, otvorim bo. Imam ga. Gledaj sam 3 game. Imaš ga? Sad ću ja da igram taj. Ja gledao se. Onaj Mystic Brawler. Daj. Uzmi daj nam. Daj nam. Wow, sad ću ja me hejtio da sam stoka. Sad ću si da me hejtio da sam stoka. Andreju opet bila prešla. Šta to? Jo, prošlo. Kod se kamera isti. Sreću, pijemo ih ja i ovaj moj bata. A pogledaj njihovu, ja je uništala. Možeš. Ma dobar si. Ups, evo stižem ja. Evo utečem. Evo ga kale! Ne, šao! Kale mi nije zvao agije. Na broj. Ma ne, šta naučim da se ti možeš? Ovo ti si Stefanika. Idem da ih bijem! Idem sve da ih utepam. Ko kaže? Oooo, skoro jedan kill! A bili su low health. Imali su oko jedan imao 7. Pa duplo. Eto, će da se tepa ovaj. Za malo. Jedan im je ostao. Jeste. Bali jeste. Meni nestaju. Ja sam imao 2 partije sa Piper. Dobro, jednu, ali 2. Anđela, sad ću tebe da zovem. Daj, zašto mi svaki put jebno izlazi iz bloka. Nemanja, ovo je family friendly kanal. I zovemo Anđelu prvo. Boli me. Konj! Što prvo završi Anđela? Eto šta. Dobro. Konju. Šta si rekao? Šta si rekao? Šta si to rekao? Šta ćeš te volje?
Ti si rekao za moj potopne? Da. Okej. Okej. I sve mi uđete u ovaj klan. Zaboravio sam kako se zove, ne znam koji. Nemojte. Šta ima? Nemoj, ja Niko da ne vozi ovaj klan. To ja sam peti u tom klanu. Ja bi bio drugi. U kom klanu si bio? Šta ima? Ja sam Vitor Pita, ja sam prije bio u tom klanu. U kojem? Vitor Pita. Joj, pa sad ja moram da se prebacim u taj. Ja i Sijana smo u tom klanu. Koja ti je ona? Bujačin. Snimamo klip, to su prijatne stvari. Prijatne stvari. Ne znam. Okej, izaći. Matija, Okej. da se zoveš Zveca. Zovem ga, ne boj se. Igra Džinija. Idem da uđem u Vitove Pite. Tamo sam. Koji si? Ko se zove Zvet? Anđel. Ovo sam! Mi je dao ime. What the fuck, da si genija? Koliko je što se ja? Jimmy Tryhard. Anđela, prvi sam u klanu. Ne do 7. A dobro, bude. Prvi sam u klanu. Jutro si dobio lavno. Igramo, ajmo reći! Wow. Nemanja, hoćeš li? Šta? Pa, Dok sam ja Mortis Tryhard. Sad 700. Aj, pa još malo. Pa da hukaš se! Imam 15, da li je normalno? Ja ide skill drama. Budu bolje od njih. Imaš, brate, Barlija. Tako, skinuo sam i malo na kuli. Imaju čak 98%. Ubio sam ih. Sve sam ih prikao. Neko učiniti sve. Pa ja idem tamo. Do Anđela tipa. Ja idem. U nebo. Ja moram jednu stranu! Naravno, šta mi će reći ja? Ko ludna, brat? Little Magic! Znači ja da sam digam taj na majka ne meni. Ti kao za sebe? Jebo ti. Potice me kada oni pate. Hello. Ne mene, sad ću ja digam dynamiku. Dobro, ja ću digam. Ja trebam neki preko zida. Evo ja. Nemoj da me Tika. Ja ne znam da nam pare. Slušaj, ti uzmi El Prima. Ne znam ni njega. Znaš, samo sve što trebaš da skačeš u sef da razbijaš onaj zid Ja ću ispred. Barlija. Ako nemaš njega, uzmi Joj, power mi je 7. I sad uzmiš njega, ti možeš... Ready for another? Ja ću Barlija. On je... Kiko si ga... Rekao da neće da igra. Ne, nego da El primo is here. Izašla mi iz igrice. Čekamo Sirius Netsket. Recimo ja sam Barley. Ti onda imaš level. Da vidim koga ti imaš. Anđela, ti uzmi rozu. Nemoj. Što? zato što mi je 17 rang možda. Da vidim koga ti imaš. Nek uzme Broka. Evo prima. Bula. Hajde, sad možeš to da igraš. Škima. Šta je Anđela uzela? Lula. Nisi uzeo. To ti samo tako piš, inače si... You want a brawl? For pain and for glory. Imamo 2 tanka i jednog throwera, tako da... To je to. Samo što... A kakav je tim? Samo što Anđela... Dobro, imaju, znači imate vi kanto. Trči! Bo nema trči. Njega ne postoji jedan. Oh my god! Tako! Anđela,
pazi! Znači je pali. Čabri vama, i bude bude For pain and for glory! Ja treba. Če zezam. For gloria! Sad treba ozbiljiti. Uti pa! Dok je tenku jezu nema nju. Ja sam otići. Ali djevojče da bude dojbrani, ne ja! Ja sam stigao u 9%. Nemoj bi došlo sjeku, ja. Jebote, ne mogu ja sam da budem odbrani. A nije na toga, nije na toga. Ali dalje, ja sam uvijek odbrani. Kako nam... Mislim, našao si barem, mi toliko lakšajna. A ti što to? Vodimo ih. Ne mori ti ih Vidio, ne mogu doći do sefa, malo vidite. Anđela je u odbrani. Joj, boj. Ko kaže? Zašto? Gotovi i zašto? Pa ti budi odbrani. Neću. Stavljam da budem odbrani. Da. Stavljam. Da budem odbrani. Daš ti. Aj, bude kuću, ovo Pa ti bude ideš u bić. 100 trofeja. Znaš? Pa. Želim da se pustam, a ne da jebim pada. A jebena igrica. Jebote, ja sam sa Frankom pao skoro 100 trofeja. Boli mi kulet, u njega. Bolje ja da igram bar. Pa ja ću. Samo malo si u odbrani, to je Ti igraš Franka. Ovoga, kako se ga zove? Prima! Je taj. Neće ja u prima, neće. Dobro. A nemoj onda da se ljutiš. Prehor Dynamika. Ili ja da igram. Ni za sebi. Nek ti je. Pa uđi opet. Ili traje još pola sata. Jo, ne. Ovaj video je... Naučio gađa koja je. Ovaj video je liša sam. Ha? Ajde barem jedan vin da izvučite, brat. Što? Traje čak 10 minuta. Ali je užas. Jeđu dohati. Ipak će biti otvaranje od 19 sati. Tajka smo dobri. Ne. Mogu ja da otvorim 5? Mogu 3. Možeš jedan. Može. I ti možeš 0, a ti 1. I ostavio sam tvoj Instagram u deskripciji. I Srđevi, Nemanjin moj. I Vasketov. Samo što Ja sam- danas Vaske nije s nama. Znam. Ali bit će u sledećem klipu. Možda. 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 Ajde, red. I opet me izbacio iz igrice, ali I do not come in peace. ajma ti. I'm ready to serve. Tako je. Nemoj nijednog tenka. Riku. Imate samo. I've got a sharp fuse! I ljudovi recite ako mi se sviđa naš intro. Nek ti je, plati! Meni je bagovo. Dobro, ja uglavnom snimam. Joj, da, sjetio sam, zašto me prepalo 385. Namislio sam da mi program za snimanje ne štedi bateriju. Tako sam mislio, imam praznu bateriju. Ja sam nešto nadjela, ali ne mogu. A jebote. Ja, platite! Platite!
Barem bilo. Ona operisana 3 put za BS. A i vi daj. Who wants some TNT? To što se ja baš trudim, nije moj problem. Evo radim! Pa ubijam! Vidiš? Dobar sam. Imamo se da će danas biti otvaranje od 18 kutija. Boš sam za to. I ti si. To je možda tačno, da nisi laš. Skinu sam im nešto. Oni se zajebavaju. Ja ili ne? Ja ne. Može. Ne može. Igrati Brawl Ball. Ne, to tek sad može. Nema tar. Šta ja da igram? Tu. Dobro. Tu. Genefa. A shit. To ja Slušajte, znači, Nemanja. Matija. Ti si glavni betak ovdje. Nije tako vidio. Sad sam ja sve ovdje glavni. Samo Nemanja. Matija, ti skupi za ovog. Evo, fali mi malo, čekam samo. Evo ga. A kasno kažeš. Maću! Daj, rastrije ti. Ja sam rastrije. Imam još jedan ulti. Da, znam, vidio sam. I rastrije sam ti. Taro! Gledam. Slušaj. Zašto? Ne, bato ti uvijek. Šta, možda odavde? Daj! Sam tebe ovo. Pati. Mako mi ulti, Mako! Pali mi jedan udarac. Ne mogu, teško. Bravo! Oj, Matija, brati, nije mi kurac gore. Jedan udarac. Ja ti kažem, nemoj baciti ulti. Kuka je prima! Matija, sam ništa. Ispucaj nešto. Tako je. Daj! Matija, sam dobro bacio. Nisam. Da prima sve ulti. Ispucao sam loptu i izvukao sam je. Ja. Jesam, da bi ko čovjek. Uraj trick shot. Tako. To što samo još ubro sad reći. Feo sam ulti. Ja sam nešto tom loptu. To, vi ste go. Što je, šta sam ja uradio? Aj! Limut se bavat! Mislim da sam vidio neki video. Limut se bavat ti! Ja imam 19 kutija. Evo da otvaram. Daj, ja prvi! Da, Nemanje sam dao jednu i Srđu jednu. Okej. Ja ću zadnju. Znači ja otvaram prvu kutiju. Tako je. Dosta. Ja ću zadnju dosta. Pusti mi jednu zadnju. Dobro. A zadnja zašto? Pojmo, hoću zadnju. A zašto zadnjima obično bude broj? Da. Da, ja sam kupio 20... Ja sam kupio 30 kutija i u zadnjoj mi je bila Fighter. 10.
9, 8, 7. Ti Jel dobio gemove? ne, Mislim da jesam. nisi. Ali dobio sam 3, tiket. 2. Do sada sam 5 tiketa. Sad ja, nemoj da otvaraš, sad ja. Aha, otvaraš jedno, okej. Nisam brzo. Jesam. Čekaj. Ej, dobili smo kitu. Dobili smo 5 I ljudi, to je bilo čudo klipa, trajaće oko 20 minuta, Ćao, Ćao.